Veliki broj profesora mladih bračnih parova i bračnih parova uopšte ne može prirodnim putem da dobije potomstvo, nemaju decu i odmah se u tom nekom prvom pokušaju da se nađu rešenja poseže za medicinskim savremenim tehnologijama kako bi se do potomstva došlo. Međutim, ja sam pomislio u jednom trenutku da je se i tu pojavio taj problem između odnosa komunikacije, pre svega bračnih parova, i šire u porodici u kojoj žive, u zajednici. Da li je to možda povezano sa nedostatkom ljubavi i drugim stvarima i problema koje mogu do toga da dovedu? Pa upravo ste, ali to je sve povezano. Vi imate vrlo dobra pitanja. Ali to je sve povezano. Počeli smo od egoizma, preko zavisti, preko slabljenja patrijarhata, preko slabljenja ljubavi, tačno. Nema dovoljno ljubavi, onda spermatozoidi, kažu urolozi i oni koji se time bave, nisu plodni uvek kod muškarca. Ima mnogo više dana kada su neplodni. Zdrav čovek, on je potpuno zdrav, ali spermatozoidi nisu plodni. Gde je to bilo nekada? Kad su naše babe i prababe imali po desetoro i više dece. Moja baba imala 13 po ocu. 6 ostalo živih. E sad, umirala su deca, pazite. To sad je mnogo ređe. Eto prednosti medicine, eto prednosti 20. i 21. veka, eto prednosti civilizacije bez kulture, jer pod kulturom podrazumevamo duhovnost.